Detalji sa suđenja decenije, haos u sudnici, Belivuk pretio i psovao svedoke saradnike. Odbijen zahtev odbrane Veljka Belivuka za izuzeće tužioca, organizovani kriminal, suđenje se nastavlja o ovoj temi. Šta se možemo očekivati, ima li pravde i ko vodi zapravo ovde glavnu reč, ko je onaj ko može doneti pravdu i presudu, razgovaramo sa našim gostom. On je gospodin Ljuba Milanović, nekadašnji inspektor SUP-a, Beograd za krvne delikte. Dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan. Mi smo se sa vama već videli, razgovarali na ovu temu i vi imate i svoje stavove, ali kako vam se sada ovo čini? Najavljeno je malo pompezno. Ovo je događaj, to jest ovo je suđenje i zapravo kriminalna organizacija i grupa koja je punila naslovne strane. Više se medijski suđenje vodilo do sada nego što sad znamo kako će zapravo to izgledati onog trenutka kada se uđe u sudnicu. Šta možemo očekivati i šta vi možete kažete po vašem dosadašnjem iskustvu? Ovako, ja bih prvo bio jako oprezan jer ovo je jako delikatna tema, posebno ono što se pojavilo u štampi da se Belivuk hteo da postane svedok saradnik i hteo je da priča o tri jako bitne teme za ovu zemlju. Znači, tema je jako, jako kompleksna i jako pipava, posebno u ovom trenutku. Da bi sagledali celokupnu situaciju, znači to Belivuk kao Belivuk je manje bitan u ovoj stvari. Njemu će se suditi po zakonu i pravdi kako dolikuje. Njegovim advokati, odnosno branilcima, je dozvoljeno ovo što rade, to je sve legitimno. Oni pokušavaju na svaki način da dobiju na vremenu, ali ono što mene zabrinjava, to je ova činjenica da se u ovom trenutku on pojavljuje sa ove tri stvari o kojima želi da svedoči. Da bi imali jasnu sliku i da bi imali celovitu sliku o svemu ovome što ćemo pričati danas, treba da sagledamo prvo kako je nastao klan Belivuk, s kim je povezan i kad je došlo do izražaja ovo o čemu sada pričam. Znači, Kavački klan, kada je u ratu izgubio dosta svojih vojnika, izvršilaca, kako izvršilaca za likvidacije, tako i za distribuciju opojnih droga, došlo je do saveza između Zvicera i Belivuka, gde je napravljen dogovor da Belivuk preuzima kompletnu distribuciju i sve likvidacije na teritoriji Srbije, čak se pominju i neke likvidacije u Crnoj Gori. Tu nastaje jedan konglomerat kriminalni i tu Belivuk izlazi u prvi plan ovde u Srbiji i kreću svi ovi zločini o kojima su štampi pričaju, ovo što ste vi najavili. Ono što je vrlo bitno u ovom trenutku, to je, moramo da se nadovežemo na to gde se Zvicer krio, što je vrlo bitno. Znači, Zvicer se krio u Ukrajini i postoje podaci, dok sam ja bio još u Crnoj Gori, da on finansira neonaciste dole u Ukrajini. U ovom sad haosu. Sada ne znamo, ali... Mi sad ne znamo gde je Zvicer, ili tako? Mi sada ne znamo, ajde. Ajde, da kažemo tako. Da kažemo tako, da ne znamo. Ali, znači, zna se da se on dole krio i da je on podržavao neonaciste, odnosno protivnike ove sada što ratuju. Znači, to je vrlo bitna činjenica. Druga činjenica je da su neki ljudi koji su umešani direktno ili indirektno u celu ovu priču oko Kavačkog klana i oko Dijane Hrkalović i oko sadašnjeg ministra odbrane. Znači, imamo takođe da je određena količina oružja išla preko Crne Gore, takođe u Ukrajinu. Kad sve to sagledate i kad pogledate trenutak kada se pred izbore pojavljuje Belivuk sa ove tri teme koje su, ajde da kažem, vruć krompir za sadašnju vlast, onda dobijate jednu vrlo kompleksnu situaciju zašto i ko stoji u ovom trenutku iza toga. Znači, Belivuk kao Belivuk, on nije ni mentalno ni na bilo koji drugi način sposoban da to osmisli, a znajući da Zapad vrši ogroman pritisak
na Srbiju da se opredeli. Znači, to možemo da podvedemo pod jednu vrstu pritiska na Srbiju u ovom trenutku. Znači, da on otvori, da li on zna ili ne zna i koliko je on involviran u ovu problematiku, to je sada pitanje, ali pozadina se nazire. E sada, prvo pitanje, da li uopšte Veljko Belivuk može bude svedok saradnik? Svedok saradnik, mislim, kako, pa ja, da li on s pozicije u kojoj je optuženi, uopšte to može da bude? Mislim da ne, ali ono što sam pročitao, znači ono što, da se pozovemo na ono što je pisalo da, u nekom tabloidu ili nekom portalu, nije ni bitno. Znači, on je tražio ne za sebe, nego da se puste njegovi ovi saradnici, drugi osim ovog njegovog najbližeg Miljkovića. I da jedino njih dvojica zapravo preuzmu. Tako, da oni ostanu, ali e sada. To je sada opet stvar pravosuđa. Međutim, ono što mi možemo da znamo i što znamo, znači on može da zna o temi Sava Mala, zato što su se oni hvalili, oni pokojni Sale Mutavi su se hvalili u to vreme da predstavljali su se u gradu kao, odnosno, preduzimači. I onda, kad se pitao kao kako preduzimači, pa kao mi smo rušili Sava Malu. Ono što je vrlo bitno, i tada su se pojavljivali i sa po nekim informacijama i sa službenim legitimacijama. I opet se vraćamo na staru temu ko i na koji način je njima omogućio upravo cijelu. Vraćamo se na suštinu. Zato što mnogi i naši gosti, ali i naši građani, bez obzira koliko su edukovani da možda razumeju hijerarhijski ko šta kako može i ko je odgovoran za bilo šta i kakve su optužnice, a sa kakvim sumnjama zapravo dolazimo, svi postavljaju jedno pitanje. Ne bi to ništa moglo tako da bude da nije bilo podrške u državnim strukturama, to jest u institucijama, u vrlo visokim i važnim državnim institucijama. Absolutno. Tu je sada nastao, uslovno rečeno, jedan muki tajac. Nakon toga da mi imamo sada Miljkovića i Belivuka u pritvoru i još ne znam nekolicinu. A šta se dešava sa ostatkom? Šta se dešava sa glavom hobotnice koji je predsjednik svojevremeno i rekao da je najvažnije? Da vam kažem, apsolutno. Mi se stalno vraćamo na definiciju organizovanog kriminala i upravo ovo što ste vi sada vrlo dobro objasnili. Mi prvi put sad imamo da se nazire neka konekcija sa državnim organima. Znači neka konekcija, dokle će ona otići i kada i u kom trenutku. Možda, ajde ja kažem nisam političar, ali možda u ovom trenutku i nije dobro za Srbiju u ovom trenutku, kažem, pred izbore, jer mislim da su ovo najvažniji izbori za Srbiju. Znači, da se nije desila ova situacija, bili bi važni, ali sada posebno je vrlo, vrlo bitno u kom pravcu će ići Srbija i ko će biti na čelu Srbije. I zato vam kažem da je ovo sve meni indikativno da se upravo u tom trenutku pojavljuju takve neke informacije koje mogu na neki način i kod određenih građana da izazovu sumnju u ovu vlast. To je ono što je meni indikativno i što mi se ne sviđa u ovom trenutku, ali kažem, bitno je ko stoji iza svega toga. Jer pazite, ono o čemu on može, što on želi da priča, a što znamo da može da zna, to je ovo prvo što sam naveo. Što se tiče ubistva Olivera Ivanovića, Oliver Ivanović, svi misle da je to političko ubistvo. Ono ima jednu dozu političke, odnosno jednu konotaciju političkog ubistva, zato što je on bio upravo političar. Ali, ono što malo ljudi zna, Oliver Ivanović je bio vezan za jednu stranu službu i on je njima davao podatke o kriminalnim radnjama dole na Kosovu. I zato je on bio trn u oku i meta i Srbima i Albancima koji su radili dole nedozvoljene radnje. I mislim da je to osnovni motiv njegovog ubistva. To što pokušavaju da ga vežu za državni vrh Srbije, mislim, to je totalno iluzorno i to pokazuje i u ovom trenutku kad se on sada izbacuje. Treća stvar, mislim, Cvijan i to je mislim degutantno i mislim da o tome ne treba u ovom trenutku trošiti reći. Ali kažem,
Koliko god mi hteli na ovu temu da bežimo iz politike i bežim ja posebno, a i vi, kada je ova tema u pitanju, mi neminovno se vraćamo na to. Ne, to je jasno i tu nema dileme, jer od suštine se ne može pobeći. Naprotiv, čak do sigurnost i poverenje u trenutnu vlast se steklo onog trenutka kada i sam predsednik rekao da definitivno postoji nešto i da će definitivno to mora izaći na videlo. E sada, postoji jedna važna stvar koju moramo da pomenemo i našim gledalcima i mi možda se podsjetimo. Osnovana sumnja bez dokaza je nelegitimna sumnja. Zapravo ne možemo nikoga optuživati, niti i to je razlog. Prezumpcija nevinosti je na prvom mestu. Ja sam rekao, ja stvarno bežim od toga i svima savjetujem, posebno ne da vodimo mi suđenje preko medija. Niti to smemo, ali možemo da govorimo upravo o stvarima koje interesuju javnost. Mi možemo da govorimo o pozadini koja je evidentna i koja je bolja. Vi se sećate, ja sam bio gost kod vas pre, ne znam koliko, 2-3 nedelje, kad sam rekao koliko je bitna uloga državnog vrha u očuvanju mira u regionu. Kako to izgleda i šta se sve zapravo ulaže u taj mir, a da mi možda nismo ni svesni toga? Meni je to žao, ja sam tada i pokušao da otvorim tu temu, nažalost došlo je sada do toga da mi vidimo u stvari da nam je to u stvari najbitnije. Nažalost, moje crne slutnje su se ostvarile i meni je žao što sam ja bio u pravu u tom trenutku, ali ali sam rekao da je nepravedno da se neke druge stvari ističu, a ne sloboda u kojoj se u stvari najviše ulaže. Ja sad vidim ovaj slogan SNS, odnosno predsjednika, mir i stabilnost. To su dve, mislim, najvažnije i najbitnije teme, jer bez toga ni vi, ni ja ne bi sedeli ovdje. Pritom moramo, kad sam i negdje najavila, se vraćamo na lokalne teme, ne možemo zanemariti komplikovanu situaciju ne samo u regionu, nego u svetu koja se danas dešava. Ishodno tome da se tu dele i drugačije karte, da se prioriteti menjaju u tom trenutku. Pa, znate kako, ako slušamo državni vrh, stalno se ponavlja jedna bitna rečenica koju opet svi prelazimo preko nje na jedan način da je ne čujemo. Mi u ovom trenutku i uopšte gledamo interes Srbije. I vi ste imali puno dobrih gostiju koji su obradili ovu temu. Ja bi možda samo na neki način karikirao kako to izgleda. To je ovome kao onim tinejdžerskim filmovima gde imate bogatog učenika koji je bahat, koji je osion, koji ima zaleđenu tati i dedi i on maltretira sve po školi na ovaj ili na onaj način. On oko sebe ima satelite, naravno, koji ga prate i sad kad to uporedimo, to vam je Amerika i Evropa. E sad, odjednom dolazi do nekog ko to neće da trpi, ko mu razbije nos i on odjednom više nije glavni baja u kraju. Onda njegovi sateliti i on sam više, pošto ne smeju da udare na toga ko je jači od njega, pokušavaju na druge načine da diskredituju toga ko je jači i to je ta situacija ovako karikirano, da ne ulazimo, jer je već na tu temu je već sve rečeno, mislim da... Ali kad se vratimo i na vaše iskustvo i na vaš posao kao inspektora za krvne delikte, važno je pomenuti i zapravo objasniti na koji način zapravo da postoji jako puno pristupa dolaženja do raznih dokaza i možda i priznanja, krivica, jer bez toga mi možemo pričati o tome, imati osnovane sumnje, ali bez dokaza nema presuda i onda uslovno rečeno kažemo nema pravde. A svako je nevin dok se ne dokaže suprotno, pa i Belivuk i Miljković i bilo ko, dok mi ne vidimo da sud presudi sa legitimnim dokazima da su oni učinili to što su učinili. Postavlja se pitanje koliko medijsko suđenje koje se dešavalo i za mnoge stvari, ne samo za ovu konkretnu kriminalnu grupu, je pomoglo, a koliko odmoglo upravo u nalaženju pravih dokaza? Pa vi dajete jednu dobru temu, možda vam se neće svideti moj odgovor, zato što ste vi novinar i vi živite od toga i normalno da su to teme koje su u datom trenutku vrlo, vrlo, vrlo bitne. Meni lično i svim profesionalcima koji se bave ovim poslom ne odgovara što je
to počeo da se rešava preko medija. Znači, vi u medijima prvo imate, prvo vam izađe u medijima ko će biti uhapšen, kako će biti uhapšen, presude, sve, i onda tek dolazi do suda. To otežava, prvo otežava rad i braniocima, a otežava rad i tužiocima, policiji i sudu na kraju koji treba da donese ovo. E sada... Ali uzmemo da je uvek 50-50, što je istina, što nije, što su spekulacije, što su najave, što su skandalozne vesti. Vi ste, mi smo imali jednu, sad opet moramo i toga da se dotaknemo. U prošloj emisiji isto smo pričali na temu Šarića. Sad imate dve situacije. Imate sumnju da je kod Šarića namerno, da su se namerno pravili propusti, da je policija namerno ili tužilaštvo, ne znam ko, da su namerno pravili propuste da bi se njemu omogućilo oslobađajuće presude. U ovom slučaju mislim da nema takve mesta, takvoj pretpostavci. Mislim da je policija i tužilaštvo da su odradili dobar posao. Nisu ga još završili. Oni su tek otvorili Pandorinu kutiju. Dokle će to ići, kako će ići, to je sad pitanje. Što se tiče samih tih krivičnih dela, kažem opet da ne prejudiciramo, mislim da je to dosta dobro za sada urađeno. E sada, da li će to otići dalje i dokle će nas to dovesti? Kažu, bi to moralo da ode dalje i da to mora da bude jedan put. Pa, gledajte, mi se svi nadamo da posle ovih izbora da će se neke stvari... Da će se neke stvari promeniti, da je sadašnja vlast uvidela neke greške i da će ih u narednom periodu ispraviti. Kad kažem greške, mislim na kadrovske. I na pojedince koji su učestvovali u raznim... Apsolutno, pa gledajte, vi možete da zamislite i svaka ideja je i pokret i ideologija je okej, ali nju čine ljudi. I sad... Pojedinci. Tako je, vi državni vrh može da zamisli, ne znam kakvu strategiju dobru, ako se ona dole ne sprovede i ako ljudi koji je sprovode zakažu. I ako sprovode nekako kako oni žele. Što ovde, što mislim da je ovde, što mislim da je ovde bio slučaj. I da je to najveći problem u stvari. Ono što je takođe jedan od problema, mislilo se da nakon rasturanja ove kriminalne organizacije Velje Nevolje, postavilo se pitanje da li je tu došla smena u podzemlju, da su neki samo zauzeli to mesto, a da sve to dalje funkcioniše i da to nije uopšte jednostavno i lako rasklopiti. Pa, nažalost, vi danas imate perfektna pitanja i gađate u suštinu problema. Ja sam upravo hteo da navedem da državni organi Srbije i odnosno bezbednosne službe ne smiju da se opuste, jer ovim je sad napravljen jedan vakum u podzemlju. Nažalost, po mojim informacijama, ja već imam neke informacije gde je već su na neki način popunjena ta mesta. Znači da distribucija narkotika u Srbiji neće stati. Samo je pitanje kakva će biti, ko će biti na čelu, kako će se te kriminalne grupe ponašati. Mi ovde imali... Da li će biti okršaja, da li će biti ubistava ili neće? Tako je. Vi ste imali jednu kriminalnu organizaciju Šarića gde smo naveli da je ona bila čisto poslovna. Vi niste imali šamar jedan. Kamoli ubistva na sredolici ili bombe. Posle toga dolazi Belivuk gde imate jednu organizaciju vrlo sličnu Meksičkoj. Oni kao da su im oni bili... Kao su previše gledali serije koje sam ja ispratila. Pa mislim ne da su... Oni su sigurno gledali. Pa oni su sigurno gledali. Evo, Marić je čuo, mi pričamo ozbiljne teme i došao je danas... Dugo, prijatelju, ti ovo meni nikad nisi ispričao što si ispričao Katari. Ti si htio da je šarmiraš i ovo je bilo uzbudljivije nego serije Narkos, Sopranovi. Samo da kažem, ne, ja sam se trudio iz drugih razloga da zapamti da sam bio, pošto sam dobio šamar, pošto sam dobio napolju šamar takav, da kaže, ne, ja se vas uopšte ne sjećam. I ja sada ulažem ogroman trud da me samo zapamti. Ona je opasnica, ona namerno svakom
gostu, svakom muškarcu kaže nikad vas nisam vidio, ne znam ko ste i zašto se ovdje došli. I sad ovi ljudi se dokazuju. Jer vidite vi kako on sad skrene s teme. Ja gledaj, meni je trebao 10 minuta da se saberem prvo uopšte, da krenem. Ali ovako nadahnuto, Veljinevo, ja nisam čuo nikoga nego što sam gledao preko televizora. Vi ste sedeli stvarno tamo i gledali, umjesto da dođete da učestvujete, mislila sam nešto pametno radite. Gledajte, ja stvarno mislim sada šala na stranu. Šala nas je održala u najtežim situacijama u ovom teškom trenutku, ali stvarno mislim da je ovo jedna vrlo ozbiljna tema. Znači, ovo šta će on? On će za ovo odgovarati na ovaj ili na onaj način, da će biti osuđen ili ne. To stvarno nećemo da razmatramo. On je delić karike. Tako je. Međutim, ja sam naveo ove stvari da mi dobijemo jednu kompletnu sliku, jer ako izdvojimo iz toga, nećemo imati jasan to nije prava borba protiv organizovanog kriminala. Mi smo imali nekoliko pokušaja, nije uspelo, to je za poslednjih ko zna koliko decenija. Znate kako, mi smo imali, država sve može. I ja se stvarno nadam i... Ako postoji politička volja, to se istera na kraju. Tako. Ja mislim da će posle ovih izbora državni vrh zauzeti jedan drugi kurs, mnogo oštriji, i da će to ići u jednom dobrom pravcu, da ćemo to svesti na jednu normalnu, prihvatljivu meru, jer vi nemate ni u Nemačkoj, ni u Americi, ni u Francuskoj, ni u Italiji, nemate da je iskorenjen kriminal, ali ga treba svesti na jednu razumnu meru gde će se smanjiti društvena opasnost tog krivičnog dela. Znači, oni to što će raditi između sebe, oni će za to odgovarati. Ali tu ne sme da država ne sme da trpi, ne sme da trpe građani. I to je suština gde mi treba da radimo i na čemu mi treba da radimo posle ovih izbora. Najvažnije je, dakle, doći i do suštine, jer mi sada kada govorimo o pojedincima, o dvoje, troje, petoro ljudi u čitavoj organizaciji, to je samo možda prikazna vežba kako može i šta treba da se uradi, ali to nije rešenje i to nije ubijanje kriminalnih organizacija, kojih će uvek i biti, kao što ste rekli, kao što će biti korupcije. To ne može u potpunosti da se... Vi danas briljirate sa pitanjima. Stvarno vam kažem, bez šale. Znači, briljirate. Velja nevolja bi trebao da bude pokazna vežba upravo, ali koja pokazna vežba? Da prvi put, koliko se ja sećam, dođemo do državnih organa koji su bili u sprezi. Tu ako sada budemo zakazali... To ne smemo propustimo. Mislim da tu šansu ako propustimo na ovom primjeru, jer velja nevolja kao takav, mislim, on je benigna. On je benignan i to su ljudi. Danas jedan, sutra, drugi, sreći. Već je smena napravljena. Oni su prolazni. Ali evo, Ljubo, ti si takvih ispratio u Beogradskom podzemlju ko zna koliko tokom svoje karijere. Svi su prošli, kao kroz svoj studiju. Je, to se pro... Hvala, gospodine Milanoviću. Pratimo situaciju pa se uskoro vidimo i ponovo.